Biznes, biznes. Burez, ko bi povero... Dobio sam Bitcoin! Dobio sam Bitcoin! Marko 69 mi je donirao 4 dolara! Ili ti 0.00017389 Bitcoin. Ljudi, donio sam Bitcoin. Realno ovo. Brati. Ladno sam dobio Bitcoin, jebote. Koliko sam se... Hvala ti, Marko, brati. Ovo mi... Znate koliko mene ovo znači? Hvala. Hvala mi te, brati, ajmo dalje. Beke, ljudi ne znaju da obu...